znači mislim da sam opet nagrada celom aktivnosti upravo taj progresivni razvoj čitača. Jer svake godine sve ih je više i više, teka u Pirotu, direktor Kanadica, znači zaista lepo radi svoj posao, tako da možemo očekivati uskoro da možemo samo da kažemo da Pirot postaje čitalački grad, da čitalački gradovi imaju perspektivu. Nagrada ovoj deci nije druženje sa pisom, pisac dođe kao začin, scenografija ili rekvizit i tako dalje. Najveća nagrada je upravo prolazak kroz taj proces čitanja i taj ulazak u čarobni svet. Javim sajto, čitajte ko ljudi, van svake meni granice. Znači, nema pravila, morate da pronaćete svoju knjigu, jer sada kada ste mali stičete navik, a kasnije će vaš ukus da se vremenom formira i onda ćete znati koje su knjige dobre, koje knjige nisu dobre. Ovo je svakako i posticaj i za biblioteke, za ove velike i važne stvari koje biblioteke rade, jer ne može da se deci da dečak od 20 godina, dete od 20 godina, znači klipeta, se probudi u svojoj 20. godini i počne čita Šekspira recimo, a pre toga nije pročitao ni jednu knjigu. To prosto ne ide tako. Čitanje ima svoj istorijat, ima svoj početak i ono što je najlepše od svega, knjiga je svima dostupna i svakome je namenjena.